Cure sa mačićima par 4. Par 4 ljudi. Je zato što je bila malo prljava. Nije bila prljava. Ljudi, samo ih narušite muziku. Evo, sada mi tražimo mačiće. Ljudi, da li ste vi ikada imali neki problema u školi? Ja. Pa pitat ću svoju sestru. Seko, koji si ti? Jesi ti ikada? Dobro. Dobro. Nisam nikad ni ja. Ili možda ja sam, ne znam. Kako sam? Čekajte ljudi, ja mislim da su ovdje mati. Ne, još sam samo zvisčala. Uj, nema šanse. Parkour. Dobro ljudi sada. Kako je jedna česna? Parkour. Master disaster. Ne ide tako. Dobro, ja mislim da su nam tamo mačići. Idemo u lov. Mi smo ko pirati, ali u šumi. Hopa! Okej. Imamo. Damn it! Mislila sam da su ovdje. Ljudi, ako se vi pitate, kako moje sestre nije vrućo? Nosi buko dugi rukava. To je džemper. Ne znam kako je nije vruća. Pa ljudi, hajde da sad nađemo te mace. Možda su se razdvojili. Nazdravlje, pismata zdrava djeca. Nazdravlje, siko. Hajde vidimo. A, mislila sam da se šumi. Bilo ti noge? Hajmo na klupe da sjedimo. Ne ljudi, nema ni jednih mačića, ja vidim. O, nema veze. Gopa paučina. Imamo jednu macu. Ovdje, ali nije mačić. Hajde malo. Ema! Ene tamo! Idemo po nju. Sad ćete vidjeti kako ja uzmem mat. Sad ćete vidjeti. A što si tu uradila, Ema? Nećemo. Eto kao imamo. Šta kao je bacim kamen? Ne, da radim to. Oprosti ljudi, nisam namjerna. Treba ti drvo. Ne. Grant, ne vezi. Pa se... Aha. Samo pandor. Vidite mi kako mi blista auto. Sunce udara. Gleda pa dakle, sjaji se tako. Pa ništa ljudi, moramo u kuću sad. Ne idemo u gore. Ok, ajmo gore. Ajde, neko ne maca. Ne, nije doje. Možete gurni dole. Ne puno. Ne, nije nikog u kući. Ništa ljudi, nema nikog u kući. A moram imam malo gritkavca. Šta što radiš to? Evo šeć koga ćemo gledati. Pa ništa ljudi, malo ćemo gledati televizor. Hoćemo brati gajči ili toni baloni? Toni baloni. Okej. Joj, šta ću? Šta ću pojelo? Nisam. Imam barem jabuke.
Ja sam moram jabuke. Nećeš, nema sve s jabke punjene. Ništa. Skoro pa sve. Onda ništa ovo. Mislim to ja. Da. A što mi balona nije? Dobro, sačekaj. Evo, sad gledam jedan film. Ajoj. Sačekaj ti, još ovo. Tak. Sad gledam jedan film koji se zove... Ko što? Po rečima njegovog đaka, kasnije čuvenog matematičara Mihajla Petrovića, Mike Alasa, bio je najoriginalniji profesor 19. veka. Wow. Beograđani su ga znali i po njegovim šeširima. 7 šešira. Za po svaki dan u nedelju. On svaki put nosi svaki... Ovaj osobenjak, Pa ljudi, hvala što ste gledali video. Lajkajte, subscribe-ujte se. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! svoje